Ne, papa ti patiku. Ajde, dođi mami. Ajde, dođi sama, ajde sama. Gagan. Ajde, dođi. Vava, ljubav, vave. Dići. Kako ima torbo. Ajde, dođi opet mami. Ajde, dođi. Dođi, mama čeka. Dođi. Samo. Vao, to. Tako. Vavo, ja, vavo. Dižmo. Ajde. Dižmo. Bak, puća. Masi, bak. Masi. Buši. Olje, buši.